Knez Vuko, ja mislim da je to dovoljno, jel? Knez Vuko, knez pobora. Inteligentan, pametan čovek koji razume i voli svoje plemenike i trudi se da nijedna glava ne padne uludo i bez veze, a da opet reše problem. Tako da, to je knez Vuko. Pa dobro, da, bio je zadatak savladati govor, to je tačno, ali ja sam poreklom Crnogorac i meni su ovakve priče i razgovori jako poznati. Prosto ja sam tako odrastao, to je jedan od razloga zbog kojih sam zavoleo pozorište, jer su te priče mog đeda i moje bake i njihove rodbine kada se okupe, kada se nađu pa pričaju tako neke događaje iz svoje prošlosti, onda to bude jako uzbudljivo i zanimljivo i to je jedan od razloga zbog kojih se bavim glumom. Tako da mi nije to strano i daleko, jako je dragoceno i važno i lepo bilo raditi sa Vidom Ognjenović. Način na koji ona prosto dolazi do određenih rešenja u nekim scenama gde na izgled nema sukoba i nema nešto što je suština pozorišta je taj sukob, ona ga nalazi i traži i prosto donosi i rešava scene na jedan jako zanimljiv način, dubok, i to je ono što jako puno znači, jako pomaže, čemu se ja prepuštam vrlo rado svaki put. Ovaj tekst i ova režija nije slučajnost, ja mislim da je plod dugogodišnjeg iskustva Vide Ognjenović i njenog boravka u pozorištu i rada i pisanja komada i rada na samim pozorišnim predstavama, tako da ništa nije slučajno, tako da ja mislim da ona nije bez veze izabrala ovaj način da ispriča ovu priču, mislim da je imala u vidu upravo o čemu vi pričate, a to je da je možda potrebniji, nežniji i pristup određenom problemu.